Izvinite, da li mi možete reći nešto više? To je super kvalitet. Savršen sistem. Kao čovek, samo se na njega stvarno možete osloniti. Zaista se ne kvari? Kvari. Ja vozim Toyota već 4 godine, a ni sijalicu nisam promenio. Redovan servis i radi kao sad. A cena? Ako imate u vidu minimalne troškove održavanja i da njena vrednost ne pada, cena je odlična. Da, to je to. Kupujem. Super, ali kod prodavca. Izvinite, vaši ključevi. Ali slobodno me možete odvesti na prvu vožnju. Otkrite zadovoljstvo vozača Toyota i proverite posebnu ponudu u svim Toyota salonima.